Dă-mi frate, uimestavea, dau mâni prin nou, uimestavea, mulțuța nevinilă, uimestavea, ne ridici pe toată Maria, uimestavea. O lipniță може biti zdravă, biti zdravă, biti zdravă, biti zdravă. Dobro veče, ja sam Andreja Obradović, a gost specijalnog izdanja Kulturnog dnevnika je Ana Đurić Konstrakta, koja će nas ove godine predstavljati na Euroviziji u Torinu. Ana, dobrodošla, čestitam. Hvala. Kako si? Pa hvala što me pitaš. Dobro su, dobro su. Jesi se odmorila? Pa mislim da se to neće desiti do juna, ali dobro, može, može i sa manje sna da se živi. Kič je decenijama dominantan u popularnoj kulturi i baš se lepo neguje. Zašto je postao normalnost pa se čudimo i ti i mi što si pobedila ili hajde, što si postala popularna? Pa ovako, što se kiča tiče, to je neki pojam koji ja prilično izbegavam. Treba sad da se složimo oko toga šta je kič. Čini mi se da čak možda i posljednjih 50 godina se ta granica između kiča i onoga što nije kič nekako zamaglila. Meni lično kič zna da bude i zabavan, možda čak u nekoj krajnjoj liniji i edukativan. I ono što bih ja mogla kao kič da prihvatim bi bio neki stereotipni način razmišljanja, samo to. A što se popularnosti tiče, evo nekako, kako da kažem, pokazalo se da postoji kapacitet za razumevanje i verujem da publika ima taj kapacitet kao i sad što se pokazalo. Dakle, nisi došla da pobediš, došla si da promovišeš pesmu za koju si mislila da joj nije mesto na ovom takmičenju i kada si izašla na binu kao pobednica, pitala si a šta ja sad treba da radim? Pa je li to bilo veliko nepoverenje u sebe ili u publiku? Pa ne, nemam nepoverenje u publiku, ali evo da se vratimo sad na prethodno pitanje. Mislim da taj moj pristup svemu tome je možda kič, gde ja stereotipno razmišljam da jedna ovakva kompozicija možda ne treba da bude to tamo gde je otišla i to je sad na kraju ispala ko neka mala diverzija, ali mislim da se samo u stvari pokazalo da možemo možda i drugačije da biramo. Pesmu nisi sama prijavila za takmičenje, ko je? Pa, da, dala sam odobrenje da se prijavi na kraju, ali u principu inicijativa je došla iz samog studija Grooveland. Od prijatelja koji su negde prepoznali da to može zaista tu da ide. Ja, kažem ti, iz tog stereotipnog pristupa sam mislila kao ne. Eurovizija znači raskošnije i vokali, duge haljine i tako dalje, ali to je stereotipni pristup i mislim da smo sada uspeli to da malo razbijemo. Incorpore Sano je ubedljivo prva pesma u trendingu u regionu, ali i u mnogim drugim evropskim zemljama, u Švajcarskoj, Norveškoj, Rusiji, dugo je bila i u Italiji. Svetski mediji pišu o tebi. Preskočila si na sajtu Genius i Zendaju i svetske zvezde i čini mi se da se nikada nije u ovoj meri govorilo o jednom evrovizijskom predstavniku koji još nije ni stupio na evrovizijsku scenu, odnosno tamo izveo pesmu. Pa kako ti to doživljavaš? Pa ja u suštini ne pratim baš te predevrovizijske tokove, tako da ne znam koliko se inače pričalo i tako dalje, ali jesmo postigli značajan uspeh sa ovom pesmom. Čini mi se da je opet u pitanju ta neka univerzalna opšta tema koju može da percipira široka publika. Mislim, i ona je naravno spakovana na određeni način koji je na prvi pogled začudan, ali isto tako i uvlači u priču, ispakovan je promišljeno i mislim da to je sve doprinulo tome da pesma dobije taj rang. A kako se osjeća čovek bez knjižice? Nekako mi se čini da je taj pojam nemanja knjižice iz tvoje pesme isuviše banalno primljen, odnosno shvaćen. I čudi da ljudi ne znaju koliko ljudi i koje sve kategorije
nemaju zdravstveno osiguranje. A i oni koji imaju, oni neretko odaberu da se leče kod privatnika iz što subjektivnih, što objektivnih razloga. Da. Pa dobro, da, čovek bez knjižice se osjeća u neku ruku, ili ne u neku ruku, osjeća se nezaštićeno. Ali knjižica ovde jeste metafora koja se ne odnosi konkretno na određenu grupaciju ljudi, iako smo mogli da iskoristimo prilično fino za neku lokalnu priču. U principu jeste metafora o toj nezaštićenosti nas pojedinaca u ovom okruženju. Mislim, negde u krajnjoj liniji kad je imaš, kao što si rekla, posežeš za privatnim klinikama, pregledima i tako dalje. Knjižica ne garantuje tu zaštitu, a neka idealna situacija bi bila kada bismo svi mi imali, kako da kažem, isti pristup istom zdravstvenom osiguranju. Rekla si nedavno da živimo u atmosferi straha. Na što si konkretno mislila? Pa mislila sam na strah koji je jedna, da, opšta atmosfera. Strah je pogodan za manipulaciju, a iza toga stoji potrošnja. Da, ono u čemu mi živimo jeste da se zdravlje postavlja kao neka vrhunska vrednost. Zdravlje se postavlja u paralelu sa mladošću. S tim u vezi i starost se postavlja kao jedna tema, kao nešto što je nepoželjno. Jel? Tako da sve to negde, mislim da iza sebe ima neku tu potrošnju kao cilj. Znači, što se tiče atmosfere straha, pre svega sam mislila na opštu atmosferu koja strahom možemo da manipulišemo. Kada su ljudi strahom, možemo da manipulišemo. Iza toga stoji potrošnja. Konceptualna umetnost u svojoj biti tretira neka suštinska pitanja na globalnom nivou. Ova tvoja pesma jeste koncept, odnosno performans, ili barem uslovno rečeno koketira sa tim kategorijama. S druge strane, u tvojim pesmama najbitniji su tekstovi, odnosno dubina tema koje promišljaš. Pa je li jedno društvo zdravo onoliko koliko brine o čovekovom zdravlju? Konkretno, jedno društvo je zdravo onoliko koliko brine o fizičkom i mentalnom zdravlju pojedinca. Pa jeste, da. Da, i onoliko koliko sve tretira na isti način, to bi, mislim, da bi bilo bitno, a da se drži tih nekih osnovnih principa. Dakle, da, društvo je zdravo onoliko koliko sve tretira na isti način i ukoliko su te neke osnovne prava dostupne svima na isti način. Konceptualna umetnost polarizuje ljude ovde i jedan određeni broj ljudi čak to i ne smatra umetnošću. Ovo pominjem zato što mi se čini da postoji jedna vrsta otpora kada govorimo o tome. Kako ti to vidiš? Je li to slučajno? Šta je razlog tome? Pa je, teško mi je to pitanje, pravo da ti kažem. Ako gledamo globalno, možda taj otpor prema konceptualnoj umetnosti ide iz nekog otpora prema nečem novom i nečem što mora da angažuje intelektualno, bez obzira na to koliko god je modernost učinila da novo bude kao neka poželjna vrednost. A lokalno gledano, mislim da se ta podela na one koje vole i one koje ne vole je istovetna onoj podeli koja je nekako imanentna našem društvu, da ako nije ovo, onda je ono. I mislim da je to jedan od bitnih problema lokalnih. Znači, mi ne možemo, nekako kao da ne postoji ta sposobnost da se vidi nešto između. Da, znači, ako nije ovo, onda smo tamo. Ako nije crno, onda je belo. Igraš se izrekom u zdravom telu, zdrav duh, tako što si je preformulisala. Između ostalog, u zdravom telu, uznemiren um. Rekli smo da je društvo zdravo onoliko koliko je pojedinac zdrava. Gde je pojedinac sada, osim što je uplašen i nezaštićen, kako si rekla? Da, pa on je dezorijentisan na razne načine, pogotovo što je izložen informacijama koje su istinite i lažne i sve postavljene u istu ravan. Tako da on je prepušten na kraju sam sebi i nekim raznim praksama self-care-a koje vode možda u nešto bolje, a uglavnom ne. Uvek su javne ličnosti privlačile pažnju jer nam je sve to glamurozno i daleko, pa nije slučajno što ti pričaš o tajni hidrataciji kose Meghan Markle zato što to prodaje novine, ali čini mi se sada više nego ikad. Zašto se toliko bavimo trivialnim i banalnim temama?
Je li imamo toliko malo od sopstvenih života? Pa mislim da je tu neka možda dvojaka stvar u pitanju. S jedne strane, bavljanje time nas čini pasivnim, gde mi konzumirajući sve te informacije o nekim tamo nedodirljivim, poznatim, bogatim ili zabavnim životima, mi prenosimo njima ulogu da u naše ime žive takve živote. A s druge strane, evo, kroz tajnu kose i hidrataciju dobijamo priliku da kupovinom ovog ili onog proizvoda i mi sami pomalo postanemo Meghan Markle. A na kraju, dakle, ulazimo, znači, pasivizacija i potrošnja. Incorpore Sano je deo triptiha koji otvara pesma Nobel. Ti si u svojim 40-im, to kažeš, da. Je u pesmi. Istina. Da. Zašto se telo dovodi do nesklada danas raznim intervencijama između onoga što je iznutra i onog što je spolja? Zašto se toliko teško nosimo sa godinama? Žene pogotovo. Žene pogotovo. Pa žene pogotovo, verovatno, zato što je to i neki opet atmosfera gde žena treba da bude mlada i lepa. Kao jedino kao takva je ona. Kao imperativ. Da, jedino kao takva. Ali generalno, da, starost je to nešto o čemu se malo priča, što je nepoželjno. Zdrav jednako je biti mlad. I mi smo stalno u tom pokušavanju da budemo zdravi i mladi. To ima nečeg grotesknog što se mene tiče u tome. Mislim da je mnogo si mirniji ako prihvatiš starenje, jer bit ćemo samo stariji, a ne mlađi. I starenje je na kraju krajeva jedna faza života koja jeste možda lepa, jeste lepa, nego je ona nešto nama novo, pa se možda nje plašimo. Ali adolescencija je možda na neki način teža od starosti. Tako da treba o tome pričati i treba to uvesti među nas i oslobađati se straha. A da li pod Nobel podrazumevaš kvazi-elitizam i gde ga sve prepoznaješ? Pa nisam ja mislila tu na kvazi-elitizam. Ja sam vrlo svesna svog nenoblesa. Da, i više mi je smešna ta ideja kako stavljanjem sebe u tu neku Nobel situaciju kao sebi obećavamo neku večnost. To je meni sve, zapravo to sve bi trebalo da bude duhovito. Ja sam anti-Nobel. Ali kada stvaraš muziku ovako kao ti, to znači da se baviš nekim neprijatnim temama koje svi mi hteli to ili ne živimo, ali to znači i slabu medijsku prisutnost. Pa šta misliš, zašto je to tako? Da li možda zato što čovjek podsvesno beži od realnosti? Pa te teme nisu popularne. Pa ih je lakše nekako zaobići i možda se nekom i ne isplate. Možda je to razlog. Potičeš iz benda Zemlja gruva, Zoe Kida i ti ste se takmičile zajedno, odnosno odvojeno, ali ste navijale jedna za drugu. Koliko se pesme koje nekoliko godina unazad objavljuješ kao konstrakta razlikuju od uobičajenog zvuka benda? Pa različite su. To je negdje razlog zašto sam ih ja imenovala kao konstrakta. Različite su pre svega u samom zvuku, znači ovdje to je više elektronika, nema duvačkih sekcija i tako dalje. I načinu na koji ja sad to obrađujem teme, gde su one taj neki moj tok misli. Zapravo svaka pesma je jedna tema i onda ide taj tok misli kroz tu temu. To je nešto drugačije od onoga što se radilo u Zemlji gruva, što je više bilo pop i neke forme, neke pop forme. I pesma Mekano je deo triptiha, čućemo njen deo malo kasnije. Ti tu tretiraš život udvoje. Pa na što se danas sveo taj život udvoje? Koji su to sadržaji i koji je cilj zajedničkog života? Pa da, jedna, i ona i Mekano je više slojna. Jedna od tema jeste, da, ona se gradi oko života udvoje, koji je udoban i mekan i ukoliko nije takav, mi iz njega izlazimo i opet je vrhunska vrednost taj individualizam, jel? Gde, a mislim da život udvoje podrazumeva, to jest je, može da se realizuje uz neku ipak toleranciju i solidarnost. Ali nije to jedina tema, možda je čak pre i tema ta nedruštvenost današnja koja je opet
gde ti imaš fokus samo na sebi i realizaciju ono, sobstvenih potreba opet kroz sve te prakse self-care-a, a društvenost ostaje nepopunjena. Hajde da čujemo deo pesme. Problem u tome što je glava opuštena. Jer sve je ovo zdravo što ti pominješ da je opušteno, ramena, noge, ruke, ali glava... Glava opuštena i otupljena. Da. Pa jeste problem možda baš na konto te društvenosti. Znaš, fokus je na relaksaciji, a gde nam je borba za društvo? Bez očekivanja si ušla u ovo takmičenje. Je li se nešto promenilo sada kada je reč o Torinu? Pa što se očekivanja promenilo, nije. Znači, fokus je na tome da se ode i da se odradi taj posao onako kako smo mi to osmislili, da se odradi najbolje, da damo sve od sebe. Vidjet ćemo šta će biti. Možda se desi ista vrsta neočekivanog rezultata kao i ovde. Na neki način. A hoće li biti možda pevanja na engleskom ili titla, pošto je bilo ponekad? Ne. To nećemo da radimo. Gledat ćemo samo da iskomuniciramo te neke, da kažem, opšte univerzalne teme za koje se zalažemo kroz medije, a u onom delu koji prethodi samo Euroviziji neće biti prevod, eventualno neki titl. Nemaš očekivanja, ali ja ti želim da ti ponovo izgovoriš onu sad viralnu rečenicu. Moje ime je Konstrakta i pobedu očekivala nisam. Mnogo ti hvala što si bila naša gošća. Hvala i tebi. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Gledali ste specijalno izdanje Kulturnog dnevnika. Ostanite uz program RTS-a.